U javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija kažu da će zbog priključivanja limanskog kolektora na fabriku vode doći do smanjenja prerade i distribucije vode. Ipak u ovom preduzeću napominju da ne očekuju da će doći do značajnijih promjena pritiska u cevima. Međutim, moguće da će u narednih par dana, pre svega na višim spratovima zgrada koje nemaju hidrofor ili pak u rubnim delovima sistema, znači u prigradskim naseljima, da će povremeno dolaziti do oscilacija, odnosno će biti nešto slabiji pritisak vode, ali kažem to je jednostavno ovih par dana koji su neophodni da bi se izvršila ta sistemska stvar kao što je spajanje fabrike vode na novi kolektor limanski. U Vodovodu kažu da je bilo potrebno gotovo dve godine kako bi se locirao kvar na limanskom kolektoru, zbog kojeg je izvorište Štrand već duže vreme isključeno sa mreže. Završetkom radova biće stvoreni preduslovi da se pomenuto izvorište ponovo poveže sa mrežom i obezbedi još bolje snabdevanje sirovom vodom. Mi očekujemo da će u narednom periodu to biti rešeno, da ćemo samim tim imati još dodatnih 300 litara vode u sekundi na raspolaganje. Radovi na kolektoru biće nastavljeni ovog proleća. Biće završena, dakle, sledeća faza je duž keja, tu treba da napravimo još jedan krak tog kolektora i to će krenuti, dakle, već sada sa proleća, dakle, kako vremenski uslovi to budu omogućavali. U Vodovodu kažu i da je pored pomenutih radova potrebno izvršiti i druge rekonstrukcije u ovom delu grada, budući da je kanalizaciona mreža na limanima 1 i 2 sada već stara oko 50 godina, što je i maksimalan vek trajanja. Ovi radovi biće izvođeni u skladu sa finansijskim mogućnostima.